Roman Blagoslovi za vanju čine kratke emotivne priče. Po rečima autorki Ivane Ramović, svi se nađemo u životnim okolnostima koje nismo očekivali. Ipak, kaže autorka, naše duše došle su na ovaj svet upravo zbog takvog iskustva. U ovom romanu Blago je u slovima. Zato što su to blagoslovi baš za vanju, jel? Svi ovaj životni događaji koji su bili vuku neku pouku. Svaka pouka je u stvari neka naša lekcija i ona bude blagoslov zaista, ako iz nje izvučeš ono najbolje. Roman je autobiografski, govori o životu i devojčice Jovane, njenom odrastanju, samopouzdanju i sreći. Donosi jednu borbu kroz život devojčice koja u stvari u početku odrasta bez majke i na neki način je ta ljubav majčinska nedostajala celog života i u svim segmentima života prožima se taj nedostatak ljubavi koji nije dobila nekad kad je trebalo, što ne znači da kasnije kroz roman se vidi da je negde ona ipak oprostila majci. Nije sve na ovom svetu logično, nešto je i magično, pa i ova knjiga. Čulo se na promociji romana Blagoslovi za vanju.